každo jutro poče zorom vedro i dan razvi svoje belo jedro. Al već veče evo pali svice, celom svetu sklapa trevarice. Lav ti reče, dobro veče, lav ti reče, dobro veče. Pod okriljem noći šunjam se šumom i vrebam. Ne lovim šumske salame, nego jednog bezobraznog miša. Onog što me ogovara i preti da će mi počupati brkove. A kad ulovim tog miša, jao, si ga njemu. A meni je sve to lako, ja sam mačak i poznajem šumu kao svoj džep. Htedoh reći rep. A vidi ga, a šta je ovo? Ne vidi se ni šapa pred nosom, ali ja sam mačak i ne mogu da zalutam. Ne. Evo sad na primjer, ja savršeno znam gde sam. Tačno sam, evo, ovde. Ako pođem na levo, naići ću na žbun. Ako pođem na desno, naići ću na drugi žbun. Pa razume se, i obrnuto, jasno. A što li u šumi sada toliko žbunja? Zašto? Pa nema kuda se prođe. Ali ja sam mačak i ja ne umem da zalutam. Poznajem šumu kao svoj rep. Rep? Jao, a gde mi je rep? A gde sam ja? U pomoć! Šuma me opkolila! Ovo mi je već dosadno, u pomoć! Jao, ako me sad još neko i pojede, a šta ću posle? Mamice! Pa gde li su taze, šumske staze? Pa šta ovo znači? Gde su pošteni nalazači? Gde su oni šumski kondukteri? Pa gde su lepo vaspitane zveri? Jao, bar da sretem nekog kuma, da me odvede do nekog druma, ili bar da mi kaže gde je ruma. Dobro, ne mora ruma, ali može i Obrenovac. Samo da se spasem, da ne nastradam ovako mlad i lep. Jao, mamice, u pomoć! Mamice, u pomoć! Jao! Ko si to dernja u ovo doba? Ko je to? Ko je to? Da nije nešto zubato? Jao, u zasedu sam pao. O, dobro večer, ko ste vi? Šumski miš, prilično pospan. A vi? Mačak, jedan mali, dobri mačak, napušteni, tužni mačak, pokunjeni, iskrušeni i izgubljeni mali mačak. Pokaži mi, o dragi mišu, put do moje kućice. Pa, ne znam, jesi li zaslužio? Jesam, kako da nisam, jesam. Ako nisam, zaslužit ću. Evo, i obrnuto, evo, časta reč. Dobro. Pozajmit ću ti svica da te izvede iz šume kad si tako nesnalažljiv. Hvala ti, dobri mišu, hvala. Hvala, poštovani moj spasioče. Ne, ti si moj mali miša, ti si mali, ali velika su tvoja dela. Pa piši kad stigneš. Šta mi ovaj napriča? Sad će pošteni nalazač izgubljenih mačora da krevet plače za mnom. Jadan moj krevetić. Idem da ga utešim. Laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Laku noć.